Vest koja je potresla javnost jeste ta da je otac godinama držao ćerku zatočenu u stanu. Osmogodišnju devojčicu policija pronašla izgladnelu u kadi, a mediji prenose da je na kadi u kojoj je ležala stajala slika nje i oca. Slučaj je otkriven kada je u policijsku stanicu ušla njegova nevenčana supruga sa podlivima i ispričala šta se dešavalo. Policija traga za osumnjičenima, svi se po ko zna koji put pitaju kako je moguće da niko iz okruženja nije prepoznao nasilnika. Moje gošće ovog jutra na tu temu su Tanja Ignjatović iz Autonomnog ženskog centra i profesorka doktorka Nevena Čalovska-Hercog, psihijatar i porodični psihoterapeut. Dame, hvala mnogo što ste ovog jutra izdvojili vreme da budete naši gosti. Pitamo i vas, gledaoci, da li biste prijavili nasilne komšije? Vidite opcije na ekranu. Svakako, povodom ove teme i uopšte sličnih, šaljite nam na jutro@prva.rs vaše mišljenja i pitanja. Pre nego što počnemo razgovor, idemo slikom na teren. Naša Milica Savić se nalazi ispred zgrade, ispred stana gde je otac držao ćerku. Milice, šta si uspela da saznaš od komšije? Miloše, mi smo ovog jutra pre svega obišli zgradu da bismo proverili da li postoji taj prozor iz kog su, kako nezvanično saznajemo, komšije čule za pomaganje. Ovog jutra smo pokucali i pozvonili na sva vrata u zgradi. Niko nam nije otvorio. Međutim, sreli smo jednu komšiju koji živi u stanu ispod stana u kom se sve ovo dešavalo. Ono što smo od tog komšije uspeli da saznamo jeste da čovek koji je držao dete u ovom stanu je izgledao kao sasvim normalan komšija, bio je veoma prijatan kad god su se sreli napolju. Ono što nam je rekao jeste da za ovih 6 godina koliko on živi u ovoj zgradi nikada nije video da je čovek izašao sa devojčicom napolje. Kako kaže, imali su psa koji je pre nekoliko godina uginuo i jedino su ga sa psom viđali napolju, kao i sa prethodnom njegovom suprugom. Ono što nam je komšija rekao jeste da su oni čuli da su se u stanu nekada muž i žena tukli, da su se svađali, ali kako komšija kaže, ništa to nije čudno, zbog čega oni previše značaja tome i nisu pridavali. Ova zgrada izgleda poprilično uredno, kao i svaka zgrada u Beogradu. Ono što moramo da kažemo jeste da upravo ta informacija koja se pojavila u medijima da se na kadi nalazi fotografija oca i deteta jeste tačna. Ovog jutra sam ja pre samog uključenja pogledala kroz ovu rupu na vratima koja se nalazi upravo zbog toga što je juče stan obijen. Kao što vidite, stan je zapečaćen. Na njemu se nalaze i dva upozorenja koja su izdata od strane policijske uprave za grad Beograd. Znači, jedno obaveštenje ovo ovde je od 25. marta, na kom piše da se upozoravaju sva zainteresovana lica da je ovaj stan zapečaćen od strane pripadnike policije, policijske uprave za grad Beograd, UKP, odeljenje za uviđajno operativne poslove, i da se isti ne sme otvoriti bez odobrenja pomenute službe, dok je ovo upozorenje pored tog od 26. marta 2023. godine, na kom takođe piše da je ovaj objekt kad zapečaćen i plombiran od strane policijskih službenika policijske stanice Zvezdara, i svako narušavanje povlači krivičnu odgovornost. Ono što sam još uspela da vidim kroz ključaonicu, tačnije kroz ovu rupu koja se nalazi na vratima, jeste da se u kadi nalazi jedno pakovanje pereca koje je najverovatnije devojčica jela dok je bila u toj kadi u kojoj je, prema nezvaničnim informacijama, otac sve vreme i držao. Iz stana se širi zaista neprijatan miris i ono što sam mogla da primetim jeste da je taj stan, taj prozor koji se nalazi u kupatilu, otvoren na kip. To je ono što se vidi i sa spoljne strane, ali se i osjeća promaja kada se priđe ovom delu vrata. Ono što mogu još da kažem i što sam videla kroz ovu rupu jeste da je u stanu, možemo da kažemo slobodno, haos, da je smeće na sve strane i da zaista izgleda veoma neuredno, kao i sam taj deo u kom se nalazi kada i u kom se nalazi ta fotografija na kojoj se nalaze otac i devojčica koja je, eto, bila u ovom stanu godinama. Ono što je komšija takođe rekao jeste da ni u kom trenutku nisu ni pomislili da se tako nešto dešava u njihovoj zgradi, da su svi zgroženi i iznenađeni i nisu mogli da poveruju zapravo da je to uradio jedan njihov komšija sa kojim su imali, kako kaže, normalnu komunikaciju, i svaki put kada su se sreli mogli su najnormalnije da popričaju, i kako on kaže, nikada nisu mogli da pretpostave
da će se tako nešto strašno desiti u njihovoj zgradi, a ono što je takođe rekao jeste da je prethodna supruga ovde bila, dolazila, da je pravila probleme kako ispred same zgrade, tako i u samom stanu, ali da nevenčanu suprugu koja je i prijavila ovo nasilje nikada nisu videli u zgradi, a ponovit ću, on 6 godina živi u ovoj zgradi i do tada, za to vreme, ni jednom nije video ovu devojčicu, tako da Miloš, eto, to su neke informacije koje smo ovog jutra uspeli da prikupimo, ali eto, svakako ćete ti i tvoje sagovornice dalje nastaviti razgovor na ovu temu. Ono što ćemo mi, na što ćemo mi zapravo apelovati, na to apeluje naravno i Ministarstvo unutrašnjih poslova, jeste da svako ko ima neka saznanja o nasilju u porodici, to nasilje i prijavi. Hvala ti, Milice, mnogo na svim informacijama. Nastavljamo razgovor u studiju. Profesorka, evo, čuli smo i Milice šta nam je sve rekla i videli smo i pisanja na koji način su pronašli tu devojčicu i kako da se prepozna jedna osoba čiji je profil, evo, ovakav, eto da ne kažem nešto grublje. Ovo je očigledno postalo jasno i vidljivo i intervenisalo se kad je postalo vidljivo. A mi govorimo ovde o nečemu što godinama traje, o nečemu što je godinama zaista i duboka disfunkcionalnost i slobodno mogu da kažem duboka patologija koja je ugrozila ovu devojčicu i veliko je pitanje kako će ona dalje rasti, razvijati se u najidealnijim uslovima, ona će poneti jako veliki rizik za svoje mentalno, pa verovatno i za svoje fizičko zdravlje. Nekako zaista svi smo šokirani, saznavši ovo. Ja mogu da zamislim kako se osjećaju ljudi kojima se to dešava vrata do, znate. Međutim, čuli smo od vaše saradnice da su komšije rekle da su više puta čule da se nešto dešava u tom stanu. I čini mi se da tu to naše nereagovanje, kažem naše, zato što mislim da se ovi ljudi ne razlikuju od većine nas koji živimo u ovom regionu, u ovom terenu, da mi nekako okrenemo glavu kada se to dešava. Najčešće okrenemo glavu i ćutimo. Upravo to, zato smo i postavili ovako pitanje gledalcima i naravno sve kada kogod da se zapita da li bi prijavio, svima bi odgovor bio da. Ali kada dođe do neke situacije, kao da se svako ipak onako okrene svojim poslovima i da ne odreaguje. Koliko često zaista ljudi reaguju u ovakvim situacijama? Teško je reći koliko često, ali izgleda mnogo manje nego što bismo voleli da se dešava. Jedan razlog je da ljudi ne vole da se mešaju u nešto što zovu privatni poslovi, privatne stvari. Drugi razlog je ovo što je vaša koleginica rekla, on je s polja delovao kao potpuno uredan čovek, on je sa njima dobro komunicirao, što jeste ponekad tipično ponašanje, profesorka može da potvrdi, ljudi koji imaju ozbiljne poremećaje ponašanja i crte ličnosti, ali koji mogu da urade ovo što mogu da urade. Da, rekli su i da čak nisu ni znali da je devojčica tu. E sad, ja sam to čula kao da su znali, da je nikada nisu videli i to mi se čini da je najveći problem. Čini mi se da javnost, obični građani, ne znaju šta bi sve mogli da budu ti znaci koji upozoravaju, da pored te nekakve uredne spoljašnosti na 2 ili 3 minuta koliko porazgovaramo sa susedima, postoje i stvari koje su ozbiljni pokazatelji. Ova vrsta, ovako dramatične izolacije, pokazuju da stvari duboko nisu u redu. Ja se sećam jednog događaja ranije godina kada je jedna žena ubijena u jednom malom mestu, skoro selo, gde niko ništa nije znao i kada smo o tome razgovarali, samo jedan stanovnik toga mesta rekao, bilo je neobično što ona godinu dana nije smela da ode kod svojih roditelja, a živa u istom mestu. I vi ste onda videli da ta strašna izolacija podrazumeva jednu ozbiljno nasilje, jednu ozbiljnu opasnost. Devojčica od 5, a sada 8 godina nije nikakvoj mogućnosti da samo sebe zaštiti. Zašto se žrtve plaše da prijave nasilje? Prvo vidimo da su ovde postojale partnerke. Očigledno neko je majka od ove devojčice, a neko su bile partnerke. On je vrlo opasan nasilnik. Ako je ovo radio detetu od 5 godina, mogu da zamislim šta je on mogao da preti i kakvim nasiljem je maltretirao te žene koje su bile s njim. Da, imali neke informacije koje smo pročitali i vi imate sigurno informacije da je postoji slučaj neki otvoren, ja ću se laički izraziti, u vezi sa upravo ovim čovekom.
kada je u pitanju i neki sudski proces, procena suda, socijalni rad. Ono što smo svi pročitali u medijima. Dakle, mi znamo da je ova devojčica rođena 2015. godine, da je ona bila na evidenciji Centra socijalni rad, da je izgleda postao proces za lišenje roditeljskih prava oba roditelja, da je sudsko veštačenje pokazalo da je roditelj, da je otac kompetentan roditelj, da je njemu dodeljeno dete na staranje, da je to proces završen 2018. godine i da je centar pratio porodicu 20. godine. Dakle, mi možemo da se pitamo stvarno da li je ovaj čovek postao tako dramatično različit za dve godine. Ja u to ne verujem. Bila je jedna prijava policiji od strane stanara. I sad je to važno u odnosu na ovo pitanje koje ste mi rekli. Kada neko od okruženja, rođaci ili komšije, prijave nasilje, anonimno prijave, prijave da se nešto dešava i nema intervencije koja je odgovarajuća, to demotiviše i onaj mali procenat spremnih da prijavljuju, jer oni vide da se ništa nije promenilo. I onda verovatno zaključuje da je bolje tu ništa ne mešati se, da se ne bi nešto njima loše desilo. Dakle, mi ne znamo šta se desilo prilikom prijave 2020. godine, šta je tačno uradila policija, šta je tačno uradio Centar socijalni rad i u ovih dve godine vidimo šta su posledice. A da li može da se kaže da pošli školu, što je takođe ozbiljna indicija. Eto, na to ćemo se osvrnuti. Koliko je loše što dete nije po... Evo, rekli ste da će ovo ostaviti, ne znamo kakve posledice, koliko je i sam taj neslanje deteta u školu, neupisivanje u školu. Apsolutno. I mislim da je, kao što smo čuli od gospođe Ignjatović, ovde bilo više trenutaka kada su institucije mogle da se uključe. Ono što bih htjela da kažem kao sudski veštak je da izveštaj sudskih veštaka takođe ima svoje trajanje. Nije, jednom sam veštačan, pa sam za ceo život, znači ja sam funkcionalan. Mi znamo da čak i nakon 6 meseci ljudi koji su nezadovoljni nalazima sudskog veštaka imaju pravo da ulože prigovor i da traže obnovu postupka. Znači, to što se desilo 2020. da je on proglašen podobnim roditeljem, ne znači da je podoban i 6 meseci iza toga. Da, a na osnovu, da li je moglo da se primete ovakve osobine jedne osobe. Eto, i gospođa Ignjatović je rekla treba prepoznati te znakove da bi trebalo... Koji su to znakovi? Kako prepoznati? Čuli smo da su komšije čule da se nešto dešava. Vidimo da dete ne ide u školu. Ja ne znam kako se desilo da devojčica ne ide u školu. I kako se desilo ako je neko na evidenciji Centra za socijalni rad. To znači da je ta porodica pod rizikom. Ja mislim da je centar završio, dakle ono što oni zove zatvorio slučaj 20. godine, posle 2 godine praćenja. I oni ostali su 2 godine praznog. E sad ovo što vi pitate za školu, ja mislim da je u Beogradu to jako lako. Da zapravo ispadnete ispod radara institucija. U zakonu o osnovnom obrazovanju piše da lokalna samouprava obaveštava školu i roditelja, sve dece koja u tekućoj godini, u toj godini polaze u školu. Zato što Beograd omogućava da se ovako često menjaju stanovi i prelazi se iz opštine u opštine, verovatno je teže ispratiti koje se dete gde nalazi. Ali mi smo svedoci da mnogo dece, pre svega iz romske populacije, uopšte nisu obuhvaćeni osnovnim obrazovanjem i da nema nikakve intervencije u vezi s tim. Da, evo kažu, evo i kolege mi javljaju da je dete u ovom stanu od 3. godine prema nekim informacijama. Sad, znate kako, pitanje je da li oni, to je iznamljeni stan, da li oni tu imaju prijavu boravišta i tako dalje, ali svakako neko je morao da zna da dete ne izlazi iz kuće. Neko je morao da zna da to dete ne ide u školu, da nije pošlo u pripremnu, isto obavezno. Je li trebalo centar za socijalni rad ili ko je odgovoran da reaguje? Centar za socijalni mora da dobije prijavu. On ne može da bez prijave odlazi i kuca na vrata ljudima. On može da uđe bez naloga ikakvog u porodicu, ali kada ima prijavu da se tu nešto dešava. Dakle, da je neko pozvao centar socijalni rad od komši i rekao u stanu broj taj i taj, ulici toj i toj, postoji dete koje nikada nismo videli. Postoji dete za koje mislimo da treba ide u školu, a ne ide u školu. Iako otac deluje uredno, da li možete da uradite što je u vašoj nadležnosti, centar bi morao da se pojavi i pokuca na ta vrata. Očigledno, niko od rođaka, niko od komšija nije obavestio taj organ. Ja verujem da ih nisu obavestili,
Mislim, ako su ih obavestili, onda je to propust organa. Pričamo, i sami ste rekli, ostavit će posledice, vraćam se na to ponovo, koliko je potrebno jednoj žrtvi nasilja, eto, da se ostavimo i na samu devojčicu, isto tako i ova gospođa koja je prijavila to nasilje, koliko je njima potrebno da prevaziđu ovakvu traumu? Znate, mi možemo da govorimo o akutnom zbrinjavanju negde, ali zaista govorimo o jako dugim procesima u kojima treba da se negde povrati poverenje u sebe, u ljude, da se, znate, deca rastu iz osjećanja sigurnosti, privrženosti, podrške. Mi toliko pričamo o tome koliko je važno da te razvojne potencijale stavimo u kontekst u kome će se ljudi realizovati da budu jednog dana zdravi ljudi. Zdravo društvo je ono koje ima mentalno stabilne ljude, koje ima ljude koji su emocionalno stabilni sa širokim repertoarom socijalnih veština, koji su spremni da uzmu odgovornost u svoje ruke, koji su arhitekte svojih života, koji su društveno odgovorni, aktivni. Mislim, mi smo, čini mi se, jako daleko od toga. Ako mogu da dodam samo, profesorka će da se složi, ovom detetu treba specijalizowana psihološka pomoć, psihoterapijski rad u dugom periodu i država je odgovorna da ovoj devojčici to obezbedi u instituciji ili privatno, dok se ona ne oporavi ovo, kao što ste rekli. Da, neke medije informacije koje pišu jeste da dete nije govorilo da je teško ih odalo. Znači, potpuno zanemaren. Potpuno zanemareno, vaspitno zanemareno. A kako je moguće onda da je, eto, tom iz 2020. koji ste pominjali odluku, kako je moguće da su došli do zaključka da dete nije zanemareno? Ne mogu to da vam kažem. Dakle, mi da ovde pričamo, mi to ne znamo. Dakle, ja sam pročitala u medijima da je centar dao izjavu da su 2020. godine završili praćenje i da su išli na teren i da je sve bilo u redu. I sa roditeljstvom toga oca i sa detetom. Pretpostavljam da su videli dete. Pretpostavljam da je sve bilo u redu. Nekako ne mogu da verujem da su zatvorili slučaj, jer centar bi mogao da je video na terenu bilo šta, ponovo da pokrene slučaj. Oni su mogli da prave nadzor, onaj korektivni, preventivni i korektivni nadzor, mogli su da pokrenu ponovo postupak za lišenje, kao što je profesorka rekla, mogla je da ide ponovo veštačenje ako se nešto bitno izmenilo u karakteristikama toga roditelja kome je dete povereno. Ali ako su zaključili da treba da zatvore slučaj, mi verujemo da su oni na licu mesta videli da je sve uredno, što sad se ne slaže sa ovim što kažu komšije, ali ostavimo sad to institucijama, jer ja verujem da će i nad ovim slučajem morati da se radi poseban nadzor, jel, i od strane ministarstva koje je zaduženo inspekcije, ali mogu bi da se uključi zaštitnik građana, da se vidi zapravo kako smo mi došli u ovu situaciju. Evo i Milica je rekla i kaže da su proverili tu informaciju da kada su našli devojčicu u kadi, na kadi je, tačnije, pored je stajala fotografija nje i oca. Šta nam to govori? To nam govori i zaista ukazuje na moguće da se dešavaju bizarne stvari. Zato, to je apsolutno nešto što je bizarno, što je nešto što je nekonvencionalno, nešto što je neprirodno, što može da ukazuje i na dublju, da kažem, disfunkcionalnost u odnosu između, definitivno između tog roditelja i te devojčice. Čini mi se da je i problem ovde da mi nekako puno prozivamo centar. Centar ima mandat, kao što je rekla gospođa Ignjatović, on ima mandat da uđe u porodicu, to je velika moć, ali ne može da ulazi bez prijave. S druge strane, ne znam koliko je centar kadrovski opremljen, koliko ima saradnju i podršku od drugih institucija. Mislim da ovde moramo razmišljati na širem planu, znate, da nekako kao zajednice treba da se uvežemo na bolji način. A profesorka, ono što stalno se svi nekako pitamo, da li se ovakve osobe sa psihološkim poremećajem rađaju ili postaju? To je ono što kažemo jedno večito pitanje. Sigurno je da postoje određene genetske predispozicije, ali je veoma bitno kakav je razvoj i šta je to što mi kao društvo šaljemo da je prihvatljivo i šta je neprihvatljivo i kako reagujemo. Jer našim odrastanjem, sazrevanjem i življenjem u određenoj zajednici mi se prilagođavamo onome što je opšti diskus, ono što je prihvatljivo i što nije prihvatljivo. Tako da je gotovo je retoričko pitanje da li je on nasledno opterećen i da li je on takav postao. Mi imamo takvu osobu na koju moramo reagovati. I gospođo Ignjatović, koliko žena u Srbiji godišnje prijavi nasilje i koliko ih je žrtva porodičnog nasilja?
Pa, znači, u Srbiji policija registruje godišnje oko 26 do 28 hiljada događaja nasilja. Neki od njih su i ponovljeni iz istih porodica. To bi značilo da ima otprilike oko 15 hiljada žrtava koje su prijavile nasilje. Većina su ženskog pola, preko 75%. Zato tu ima i muškaraca, dakle, dečaka pre svega i starijih muškaraca koji su žrtve nasilja od drugih članova porodice, ne nužno od ženskih članova porodice. Godišnje ima oko 5.500 krivičnih prijava. Dakle, nije svako nasilje i krivično delo. Ono što je loša činjenica jeste da 60% žrtava odustane u krivičnom postupku. Zbog čega? Zato što su krivični postupci takvi kakvi jesu, dugi, neefikasni, bez podrške za žrtvu, zato što ona zapravo treba da ide u postupak protiv nekoga koji je njoj vrlo blizak član porodice, koji je recimo otac njene dece ili njen otac, i onda ona bira između dva zla. Ali će on završiti u zatvoru ili će ona odustati, na nju se pravi pritisak. I druga stvar je zato što žrtve zapravo nemaju podršku. Njima je jako bitna podrška drugih članova porodice da bi oni išli u postupak protiv nekog člana porodice. Potrebna je ta osuda svih, da to što neko radi nije u redu i za to mora da odgovara. Da, kako se izboriti sa tom stigmom da je sramota prijaviti nasilje? Prevencijom koja bi morala da bude široka, opšta, sa puno informacija šta, kad, kako raditi, u kakvom fenomenu je reč, a ne da se okupimo samo kada se desi ovakav incident koji jeste brutalan, koji nas uznemiri, ali znači mnogo više priče i kroz obrazovni sistem, od vrtića do fakulteta, što nam ozbiljno nedostaje. I za kraj, kratko samo pitanje jednoj i drugoj. Koliko često ste se susretali sa nekim osobama koje su na vreme prijavile nasilje? Da reaguju pre nego što dođe do nekog ozbiljnog. Ja moram da kažem da u psihoterapijskoj praksi mi često nailazimo i čujemo ljude koji se žale na nasilje i tako dalje. I to je veliki rizik da onda mi kao psihoterapeuti krećemo da se bavimo psihoterapijom bez da u stvari obeležimo, zaustavimo, intervenišemo i pokažemo nultu toleranciju na nasilničkom bratu. Nema psihoterapije dok se to ne stavi pod kontrolu. Gospođa Ignjatović. I autonomnom ženskom centru se javi mali broj žena koje brzo izađu iz nasilja, ali ih ima. Dakle, ima onih koji samo nazovu da pitaju da li su one u pravu, da li ono što one vide i doživljavaju zapravo da mu je ime nasilje. Ja moram da kažem zbog javnosti, bar 70% žena završi priču sa nasiljem bez institucionalne intervencije, što je dobro. Ali kada je nasilje opasno, one moraju i da se zaštite i da traže intervenciju policije. Stiglo je puno mailova i svi su rekli da na ovo pitanje, da vidim šta su i gledoci koji su glasali, rekli da li biste prijavili prijavu nasilne komšije. 100% je reklo da, 0% ne, što je dobro. Ohrabrujuće. Ohrabrujuće. Samo da tako bude i u realnosti, da, i na samom delu. Hvala vam mnogo, dame, što ste danas bili moji gosti.